Zdravo, dragi moji, dobrodošli u moj novi video. Kao što znate, nije bilo videa poslednjih 4 dana, zato što sam se razbolela i stvarno mi je jako loše, ali rekao, hajde vam snimim video kada već ništa ne radim i u kući sam. Prvo imam jedno iznenađenje za vas, da vidite ko se vratio u kući. Simba, kaže ćao. Kaže, sad će stalno da se gledamo. A zašto se Simba vratio kući? Zato što smo, mama je bile kod lekara, i onda od lekara smo išli kod bake da uzme neku biljku koja mi je bila potrebna za čaj. I tamo je bio Simba i krenuo je da kuka za nama i ajde, mama se bila sažalila pošto nije bilo dobro da ga vratimo kući. I Simba će od sada da bude kod nas, jako je bio plakao za nama i bilo je svima žao i vratili smo ga kući. I Milica i Pufnica nisu baš srećne. To je Milica pogotovo zato što se njih dvoje bore za teritoriju, ali eto, Simba će od sada biti kod nas. Neće više nigde da ide. Šta radimo danas? Danas vam snimam Q&A koji sam vam obećala pre na 2 meseca. I sakupila sam pitanja koje ste mi pisali, a pisali ste mi razna pitanja. Pa hajde onda da počnemo, da ne dužim više sa ovim uvodom. Tu će sad Simbica da se igra sa mojom kosom. Znači ovako, prvo pitanje je, a da, pre svega želim da pozdravim Necu Pro Games, zato što mi je stvarno dečko napisao pre jedno mesec dana da ga pozdravim u videu. Ja kako sam šaltala i tražila sam pitanja koja ste mi sve postavljali za, dobro, Simba, za ovaj Q&A. I naišla sam na taj komentar koji zaista nisam videla i evo, ovim putem te puno pozdravljam. Prvo pitanje je kada će video sa Lolom i Štencima? Više osoba mi je postavila ovo pitanje i sada kako sam bolesna, ja evo već 2 nedelje sam kući i neću moći zaista da idem kod Lole i ne znam da li želite ja ovako vama da pričam kako je bilo moje iskustvo, a ovde negde, na primjer, bišu video sa njom i sa njenim štencima. Zaista imam video i kada se Lola kotila i imam sada video, pa ne znam, možda pre nedelju i po dana, dve, baš bio je vikend prije nego što sam se razbolila kada sam bila tamo, pa eto, to mogu da vam pustim da ide ovde, a ja vama da pričam moje iskustvo. Sljedeće pitanje je kada je mačka napolju, kada bi trebala da se okupa? Što se tiče kupanja mačaka, ja sam kupila, na primjer, juče Simbu smo mi kupali, a svi znate da je sada oktobar mjesec i da je hladno, znači u kući mora zaista da bude neka temperatura kao da je letnje vreme, bilo negde oko 28 stepeni u kući, da bi njemu bilo toplo. Eto, Simba se zaista plaši fena, ne da nas grebe, nego je onako drhtao i srce mu je baš onako jako lupalo, tako da smo mi njega prosušili peškirom i ostavili smo ga pored kamina i on se eto tako prirodno osušio, vidite da mu ništa ne fali. Ali kada vam je mačka na polju, mačku, a da, ovo je inače protiv buva smo mu stavljali ampulicu, pa je sad još uvijek tako sveže. Kada je mačka napolju, najbolje bi bilo da se kupa negde avgust ili jun i jul, kada je baš onako toplije vreme, da vam se mačka ne bi razbolela. Sljedeće pitanje, u kojim se sve godinama ide na ekskurziju u tvojoj školi? U mojoj školi se ide samo u četvrtoj godini na ekskurziju. Što se tiče ekskurzija po evropskim gradovima, ovako nama škola svake godine ona plaća ekskurziju po gradovima Srbije. Na primjer, išli smo u Novi Sad na Novosadski sajam u trećoj godini, u drugoj godini smo išli u Veliku Planu, ali obišli smo centar za... Joj, čekaj, stao mi mozak. Išli smo u Velikoj Plani u centar za veštačko osemenjavanje. Tamo smo bili, u prvoj godini smo trebali da idemo u kafileriju i trebali smo da idemo na farmu pilića, ali nešto se tu bilo, da kažem, izdešavalo, pa mi nismo mogli da odemo, ali druge generacije su sve išle tako da se ide po nekim stručnim mestima. Znam da i poljoprivrednici idu na razna mesta, prehrambenci takođe. Čak prehrambenci dolaze i eto, u moj grad idu na Kiseljak jer se kod nas proizvodi kako se peševarsko zove? Kokta. Proizvodi se kokta pa idu u fabriku da gledaju to, koliko sam ja videla na njihovim storijima na Instagramu što su izbacivali. Sljedeće pitanje je koji najmanji prosek trebaš da imaš da bi bila u dom? To jest da bi se upalo kod tebe u dom. Što se proseka tiče, to sve zavisi od generacije do generacije. Znači to se nikad ne zna, ali prvaci zaista ne bi trebali da brinu zato što oni svi upadaju bez obzira na prosek. Vidite što on radi. Mislim, prestanak je. Sljedeće, da li ti je bilo teško u prvoj godini?
Pa zavisi, ovo pitanje sam ja bila proformulisala zato što me pitao dečko da li sam imala krizu u prvoj godini što se tiče da mi se ide kući sve to naravno, ja mislim da je svako prošao kroz tu neku krizu i imam baš video tome moj prvi dan u domu, tako ću vam taj link ostaviti u deskripciji ovog videa. Sljedeće pitanje, kupam svog mačka jednom u mjesec dana, nekada čak i dva puta. Da li je to u redu? Nismo primetili nikakve promjene, a on ima godinu i 2,5 mjeseca. Meni veterinar zaista rekao da ne trebaju mačke da se kupaju tako često, to jest redovno. Mi Milicu kupamo jednom u 6 mjeseci ili jednom u godinu dana, zavisi od toga da li je san isprljala, također i pufnicu. Sada mi smo primetili promjene na Milici. Ne mora znači da će se svaka mačka i svaka koža mačke ponašati isto. Naprimjer, Milici je krenula da opada dlaka. Ali ja tako vašoj mački nije ništa. Ne znam šta bih vam rekla. Meni veterinar zaista rekao da to ne praktikuje. Zaista me nervira ovaj flash. Od prozora skinuću naočare. Kako perete veš u domu? Nikako. Iskreno, jedino imate ljude koji uzimaju domsku posteljinu, pa se njima pere ta posteljina u vešeraju i od sada nam se pere brisko u vešeraju. Ona, ne, simpa. Ona glava, eto vidite, liže za buve. Pa naravno, neće ti bude dobro. Kako se zove? Pa se samo opere ta glava od briska. U vešeraju to se pere svakog ponedeljka, ali ovako veš se u domu ne pere, jedino ako baš vam treba nešto hitno pa operete u kadi, u tuš kabini, stvarno ne znam nijednu drugu opciju kako bi prali veš u domu. Vasko, ne smije da pije vodu, viš da lizava. Koliko ti je trebalo bodova da se upiše tvoj smer? Opet vam kažem, sve to individualno, od godine do godine. Naprimjer, ja sam bila peta na listi, imala sam 86,5 boda, a posljednji na listi imao 68,5 bodova. Tako nešto, koliko se ja sećam. Mogu li se mačke šetati na povcu? Pa sad, zavisi koja mačka. Ako krenete mačku šetate od malena na povodcu, može. Ja sam pokušala Milicu i Pufnicu po kući da šetam i to je bilo samo ako se prevrnu i neće nigde da idu. A kako se zove, ja imam tetku koja je u Sloveniji, ona ima mačka i njenog mačka šeta na povodcu, ali ona je krenula mačka da šeta od malena. Da li u tvom domu dozvoljavaju da se mešaju dečaci i devojčice? Ne, u mom domu to nije dozvoljeno, čak smo mi odvojeni po domovima. U kom se ja sada domu nalazim, to je čisto ženski dom. Skroz druga zgrada je čisto muški dom i još jedna zgrada je također čisto muški dom. Tamo se nalazi kuhinja i nalazi se kancelarija od profesora i tu ima još neke, da kažem, učionice kojima se obavlja nastava. A šta ako se mačke boje kupanja? Šta tada raditi? Ako se mačke boje kupanja, imate dva rješenja. Imate šampon za suvo pranje, imate rješenje da uzmete vlažno... Vas kada je ga meni? Moram da pazim na Simbu, izvinite, zato što stvarno je baš mačence, malo. Znači, imate šampon za suvo pranje, imate šampon... To jest, nemate šampon, nego imate ovu... Zove, onu krpu za brisanje prašine pa je nakvasite pa ih samo ovako, znate, kao mačke kada se liču, tako da možete tako da mu skinete prljavštinu. I treća solucija su vlažne maramice za pse i mačke. One su jako dobre, ja sa njima Lolu brišem, tako da su odlične. Da li se činčila linja? Pa ja nisam iskreno primetila da se činčila linja. Simba, smiri se. Nisam primetila da se činčila linja, ali činčili opada dlaka, na primjer, ako se uplaši i vi je naglo uhvatite i ona kada se uplaši da otpadne dlaka, ali činčila bi trebala da se češlja kako bi se njoj skinuo taj neki višak njene dlake. Činčila ima jako gusto krzno, tako da ne treba da se plašite da li će činčila da ima buve, jer one umiru u njenom krznu koliko je ono gusto. Koja si godina? Ja sam četvrta godina. Koje sve životinje imaš i gdje živiš u kojoj državi? Što se tiče mojeg životinja, evo sad imam tri mačke, imam ribice i Lole povremeno tu. A u kojoj državi živim? Živim u Srbiji. Koliko godina imaš i čime se baviš? Evo, 9. oktobra punim 18 godina i bavim se YouTube-om, da kažem.
To mi je neki hobi, ne mogu ovo da nazovem posao zato što zaista ovo volim, ali jednog dana bih zaista volila da mi ovo postane i posao kojim ću se baviti. Gde si kupila šampon za mačke i mogu li kupiti mačku od 3 meseca starosti? Ja sam moj šampon kupila u Pet centru u Beogradu, ja sam to naručila preko interneta, ali možete ovaj Trixiev šampon kupiti, mislim, u 95% pet shopova. Ali zašto sam to uradila? Zato što su mi trebale neke posebne četke za kupanje mačaka, to jest pre kupanja, i onda sam ih naručila, ovo čujete Milicu i Simbu koje se raspravljaju. Zivam sam ih Milice? Ne vidim, ne znam koliko ona njega ne može očima da gleda, koliko je juče pobesnila kada je videla da mi je majka donela maču. Baš je ljuta na njega. Milice! Ona ima da skoči da gubi. Nebitno, znači imate u bilo kom pet shopu da kupite šampon. Da li se može mačka kupati od 3 meseca starosti? Može, ali ljudi stvarno mora da ustane. Sad ću da dođem. Može se mačka kupati od 3 meseca starosti, ali mora biti u kući na toplom, je, da vam ne bi umrla. Simba nije imao 3 meseca bio okupan, pufnica takođe. Ja se izvinjavam ponovo. Znači da utvrdimo. Mačka može se kupati sa 3 meseca starosti, ali mora da bude toplo u kući. Sljedeće pitanje je da li ćeš prodavati Luline štence. Hoću i to će također biti izbačeno. Mislim da treba bude večeras izbačeno kupujem prodajem. Izbacila sam bila na Instagram, tako da koga zanima, neka uđe na moj Instagram, Natali sa 3 i 2 nule i može da pogleda jednu sliku gde su štenci. To je jedna slika, a dve su spojene u toj jednoj i sve tri su devojčice. Sada imaju 34 dana. A sledeće pitanje je koliko si visoko? Visoka sam 165 cm. Zatim, tvoje zadnje putovanje. Moje zadnje putovanje je bilo, to je bila ekskurzija. Ako nije pogledao taj video, također ću vam ostaviti link u deskripciji ovog videa. Išli smo u Španiju, Francusku, Italiju, Monako i Sloveniju. Sljedeće pitanje je, bojiš li se da vadiš krv iz vene? Više ne, zato što sam sada prebrodila taj strah. Kad sam išla pre neki dan da vadim krv. Tvoj grad iz snova, pa nemam neki sad, da kažem, određeni grad u kojem bih voljela da živim. Opiši se u tri reči. Duhovita, dobra i vesela. Gdje vidiš sebe za 5 godina? Pa za 5 godina vidim sebe na fakultetu. Kada si bila ponosna na sebe? Pa posljednji put sam bila ponosna na sebe kada sam kastrirala prase i nisam upovarila ni jedan krvni sud, jer to je eto tako zaista uspeh da ne pogodite ni jedan krvni sud kada radite kastraciju. A sljedeće pitanje je tvoj najveći strah. Pa evo, do skoro je bio moj najveći strah da vadim krv iz vene, pa su bile ajkule, ali eto ta dva straha sam prebrodila, tako da eto sad nemam ni jedan poseban strah, čak i spavam s ugašenim svetlom. Sve strahove sam prebrodila. Šta si u horoskopu? U horoskopu sam Paga. Koliko imaš godina? Ponovo sam ja napisala isto pitanje. Ne znam da li sam odgovorila, ali evo 9. oktobra punim 18 godina. Tvoj životni san? Pa moj životni san je to da budem poznati youtuber i da snimam emisije sa životinjama i da budem veterinar za delfine. Da li se može u tvojoj školi prebaciti sa smjera na smjer? I ovo je također poslednje pitanje. Može, ali da, mislim da može u bilo kojoj godini to da se uradi. Čak je, evo, u mom odjeljenju došla devojka prošle godine, znači kada smo bili 3. godina, nedelju ili 2 nedelje pred kraj školske godine, tako da je sve moguće, samo ako imate želju to da uradite. Hvala vam puno na gledanju ovog videa. I moram da vidim kako ću vam snimati dok sada kući, jer kažem vam, em što sam bolesna, em nemam nijednu aparaturu, evo snimam, knjige sam poređala pa sam stavila da mi budu kao stalak za telefon, niti imam svet, moje osvjetljenje, niti imam ovaj stalak za telefon, tako da, eto, nadam se da se ovaj video svidio, ja vam se još jednom izvinjavam što vam nisam toliko dugo snimila Q&A, a obećala sam, znam, još pre 2 meseca. Hvala vam puno na razumevanju i volim vas sve puno. Vidimo se, ćao!